gostima. Ja sam Goran Mitić, nalazim se u Torontu i ja sam ovde 25. jula ove godine održao jedno predavanje, moju javnu prezentaciju na temu antigravitacione astrofizike. Očekujemo da taj video bude zvanično, znači na engleskom jeziku je to urađeno, očekujemo da taj video bude gotov ovih dana, a ovo radimo znači za sve naše ljude, da i oni budu mogli da razumeju o čemu je tu bilo reči. Vi ste svi videli moj video koji je ranije urađen sa Dušanom i sa Živanom, gde smo pričali o mojoj knjizi i o mojim otkrićima iz oblasti astrofizike. A ovaj put je tu došlo do nekih novih otkrića i do prodora na tom planu. Ja sam uspeo da kompletiram to znanje koje sam ranije stekao, znači kroz svoje istraživanja, i došao do nekakvih konačnih zaključaka kako u stvari kosmologija funkcioniše, kako planete funkcionišu. Tako da na ovom javnom predavanju koje je održano 25. jula ovde u Torontu, sam ja to prvi put javno rekao za sve, znači prvi put je to rečeno, kako u stvari zaista naš univerzum funkcioniše i kako zvezde kao nebeska tela funkcionišu. Mi danas imamo razne probleme u kosmologiji, od toga da smo otkrili da se svemir sve brže i brže širi, što je bilo neočekivano otkriće, jer smo očekivali da je ili statičan ili da se eventualno posle Big Banga može da širi sa nekakvim usporavanjem. Došli smo konačno do otkrića 2000. godine, 1999. i 2000. da se svemir u stvari sve brže i brže širi, što se nikako ne slaže sa svim onim znanjima koje mi danas imamo u fizici i uopšte u astrofizici i kosmologiji. Izvini, Goran, što vam te prekinem. Jer to što govoriš znači sve do danas što je nauka tvrdila nije tačno ili nije dokazano? Pa mi smo uvek bili skloni da dođemo do pogrešnih zaključaka. Znači, to je kroz istoriju. Znači, mi smo prvo mislili da je zemlja okrugla. A kao ljudski rod? Kao ljudski rod mi smo uvek prvo dolazili do pogrešnih zaključaka, da bismo kasnije otkrili da smo u zabludi i da to korigujemo. Znači, prvo smo mislili da je zemlja okrugla, pa smo shvatili da je zemlja ravna ploča, pa smo onda shvatili da nije ravna ploča, da je okrugla. Pa smo mislili da smo mi u centru univerzuma i da se sve okreće oko nas, zatim smo shvatili da ni to nije tačno, nego da smo mi samo deo tog univerzuma i da je u centru našeg solarnog sistema Sunce i da smo mi onda dalje u galaksiji, znači da se mi krećemo. Dobro, i sada današnja nauka tvrdi... Današnja nauka tvrdi da su zvezde, da je dominantni materijal u kosmosu vodonik i da su zvezde napravljene sa činjenom vodonika i da proizvode energiju fuzijom vodonika u heliju. Naravno, mi smo takođe došli do pogrešnog zaključka da su planete jedino moguće i da jedino postoje oko našeg Sunca, što se opet pokazalo pogrešnim, jer sa razvojem astronomije, posebno satelitske astronomije, mi smo sad u mogućnosti da detektujemo više od, znači, 2-3, skoro 3 miliona ekstrasolarnih planeta je otkriveno do sada, što znači da su planete kao tela koje rotiraju oko zvezdi pravilo u univerzumu, a ne nikakav izuzetak. I sad se postavlja jedno opet pitanje kako je moguće da sve te planete koje, kao i naša Zemlja, su praktično tečna magma sa tankom, hladnom korom, stenovitom korom, uvek oko zvezdi koje mi smatramo telima od vodonika, od gasa. I za to smo mi napravili teoriju koja kaže da za kreaciju teških elemenata mi uvek trebamo neku eksploziju, neke udaljene supernove, koja će da onda te materijale koje mogu da se, znači elemente teže koje mogu da se stvore samo u takvim eksplozijama, pošalje nama od negde sa neke velikog rastojanja i da se ti onda elementi kondenzuju oko našeg Sunca ili oko nekog drugog Sunca i da naprave planete za tu zvezdu. Sad kad smo otkrili da su planetarni sistemi pravilo u univerzumu, opet se pojavljuje to logično pitanje, pa kako je moguće da su zvezde nesposobne da naprave svoje planete i da im uvek treba neko drugi da im pošalje materijal koji će da naprave. Znači, tu ima mnogo nelogičnosti. Pored ubrznog širenja univerzuma,
najnovije otkriće pokazuju da je sam univerzum po proračunima mlađi nego što su to neke zvezde koje su isto dokazano da su stare od 16, 17 do 20 milijardi godina, a najnovija proračunavanja pokazuju da je univerzum star od 8 do 12 milijardi godina. Došli smo do mnogoličnog stava da je majka mlađa od dece. Okay. Što je još jedna stvar. Ali najteži problem koji mi imamo uopšte u razumevanju univerzuma je problem nedostajuće materije. Trenutno, znači sada, mi vidimo, možemo da detektujemo i da vidimo 4 do 5% materije u univerzumu, sve ostalo mi zovemo tamna materija, što je otprilike nekih 27%, i ostatak do 100 je tamna energija. Znači, a šta je to? Teško je zamisliti da mi sa današnjom tehnologijom ne možemo da vidimo toliki deo univerzuma, što opet nas stavlja u jedan logični zaključak da nešto fundamentalno mi ne razumemo, da smo nešto fundamentalno pogrešno razumeli. Ono što sam ja još u svojoj knjizi dao, koja je objavljena 2008. godine, i o kojoj smo mi pričali ovde na prethodnim videima, je da je Sunce tečna usijena gasovita magma. To je jednostavno vidljivo. Mi danas možemo da vidimo Sunce jako dobro preko satelita koji snimaju Sunce svakodnevno. I to je bukvalno očevidno. Mi imamo erupcije na Suncu stalno i mi vidimo kako ta magma bude izbačena u vis, ali takođe da deo magme koji nema dovoljnu brzinu da napusti gravitacionu polje Sunca, pada slobodnim padom nazad na Sunce. A to može se desiti samo ukoliko je materija u drugačijem magnetnom stanju nego u gasovitom. Mi znamo da Sunce nije čvrsto telo zato što ima diferencijalnu rotaciju, znači brže rotira oko ekvatora nego što rotira oko polova. To je prvi sigurni dokaz da Sunce nije čvrsto telo, ali sada smo došli do zaključka da nije ni gasovito, nego da je to tečno magma. Što se slaže sa svim onim što mi vidimo u kosmosu, jer mi vidimo planete svuda, ne samo oko Sunca, nego i oko ostalih zvezdi, a planete su znači tečna magma sa tankom hladnom korom. Imamo ogroman broj asteroida, ne samo u pojasu između Marsa i Jupitera, nego i u orbitu Jupitera imamo još nekoliko grupa asteroida. I imamo dva velika oblaka asteroida prvi je Kuiperov oblak koji je van dalje od orbite Plutona, i još dalje imamo još jedan ogroman oblak asteroida koji se zove Orton oblak. Znači, mi imamo situaciju da u univerzumu vidimo kamenje hladno u obliku asteroida ili tečno kamenje u obliku planeta sa tankom korom svuda oko nas. Prosto logično.